I da vidimo šta je. Promašio je i 1-0. Promašio je Ivković loptu i 1-0. Dok se igrači Hajduka raduju, ovamo u kaznenom prostoru Crvene zvezde rasprava između Esnera, Ivkovića i Bankovića. Pogledajmo još jednom. Odličan centar šut Ivkovićeva, neodlučna intervencija, zastao je, promašio je loptu tamo desni bek Krđević i Deverić nije mogao ništa drugo ni da uradi nego da loptu plasira u praznu mrežu. U osmom minutu, dakle, Hajduk vodi sa 1-0. Milko Đurovski, pa Janjanin, Halilović, ću da se podigne, ali on to ne prihvata. Evo, pogledajte još jednom. I sada Zlatko polako odlazi izvan terena, gde ga čeka pomoć sa klupe. A ovde sada, da vidimo šta je bilo, tu je i milicija. Pritrčali su igrači Crvene zvezde. Zaista mi je žao šta se to sada dogodilo. Moraću da se raspitam ovde kod kolega koji su možda mogli da zapaze ovaj događaj, jer u vreme kada se sve ovo desilo, ja sam vam objašnjavao šta se tamo dešavalo sa Zlatkom Vujovićem. Sada otprilike Boško, odnosno Milko Đurovski, Halilović, dupli pas Halilović, lepo je prošao Halilović, odigrao dupli pas sa, čini mi se, Janjaninom, vidjet ćemo to sada. I rezultat je, evo, u 31. minutu izjednačen. To je taj prodor Halilovića, pogledajte. Da, lopta prema Janjaninu. I na jednom se Halilović našao sam pred pudarom, pa mu i nije baš bilo mnogo teško da loptu ubaci u mrežu. Dakle, 31. minut. Posle veoma žustre, oštre igre sa obe strane, ponekad i nekorektne, i eto, 1-1. Ali Šoštarić je samo odmahnuo rukom. I sada šansa za Zlatka Vujovića, šansa i 2-1. Pogrešio je Milovanović, koji ima loptu, koji je hteo da prevari Zlatka Vujovića, ali Zlatko Vujović ga je preduhitrio, došao do lopte i Hajduk vodi sa 2-1. Pogledajmo sada još jednom. ...67. minut, Hajduk vodi sa 2-1. Jovin. Blaž Lišković i nova prilika za Hajduk. Blaž Lišković i penal. Da, da, to je bio 11-terac. Lišković je tamo izmakao jednome igraču Crvene zvezde, da li je to bio Jovin. Jovin ga je pratio, gurao s leđa i Slišković je pao. Evo vidite sada. Ne, to je bio Elsner. Elsner i pogledajte sada ruke Elsnerove. I Slišković pada. Šoštarić se ni časa nije mislio. Odmah je pokazao na belu tačku. I sada velika prilika za Hajduk da ovu utakmicu definitivno reši u svoju korist. Do završetka susreta ima još 12 minuta.
i povedeli sa 3-1. Hajduk će sa 99% verovatnoće, govorim zbog tih preostalih 12 minuta, sigurno odneti u Split oba boda. Zlatko Vujović, koji je danas zadao mnogo muka odbrani Crvene zvezde, koji je na kraju postigao jedan gol, sada po drugi put siguran strelac i Hajduk vodi sa 3-1. Pogledajmo još jednom. Nikakvu šansu tu nije imao Ivković. Iako je dobro procenio na koju će stranu šutirati Zlatko Vujović, jer je lopta kao metak uletela. Evo, sad ćete to lepo da vidite. Kraj same stative u mrežu. I još jednom Zlatko Vujović beži svojim čuvarima. Jovin i korner.